Potrudit ću. Sigurna sam da će ostati zavezeknuti kada vide Ivanu Krunić. Apsolutno. Evo, ona je krenula ka zadruzi. Jedva čekamo da vidimo kako će ući u automobil, kako će automobil dovesti do zadruge, a onda, Darko, i da vidimo... Onda, misliš da je Vane Čolak očekuje? Ma, nema šanse. Nema šanse, stvarno. Ni ja nisam očekivao ovo, koji mogu da saznam nešto i da načujem i da se raspitam, da se ne lažemo. Ali kada, ni ti mi nisi rekla, međutim, krajičkom oka sam posle video kada su pristigli u studio, kada sam video nju krajičkom oka, ja sam se potrudio da se to još ne kad vidim. Je ovakvu vidim. Još kad je vidim ovakvu, apsolutno. Ali mislim da Banetu ni na kraj pameti nije da povratnica, jedna od povratnica, može biti baš njegova bivša ljubav, Ivana Krunić. Da, sigurno je da Bane još uvek gaji emocije, ja mislim da je to sasvim normalno, malo vremena prošlo od kako ga je ostavila, ali hajde da vidimo kako će se stvari dešavati. Neka se Banetu da šuš. To ti vremava! Jao! Jel imaš ti cigara, izvini? Imaš cigara? Nemam, ne pušim, jebi ga, nisam ni propušila još uvek. Jao! Srećan rođendan. Hvala, hvala. Jel trajamo do decembra? Šta je ovo? Molim te, znači ne primaj se na kocke, važi? Jel važi? Još malo pa smo svi zajedno, znaš. Sveže, matur, ja ne znam što je ovo, epidemija. Ovi svi lepši korona. Ljudi, slobodno se pozdravljajte, znači nikome. Oni kome zamiram nešto, oni će znati kome zamiram. Gde ste, naravno, pa? Gde ste, ljudi? Ćao, gde ste? Nisam uradio, znaš da nemam. Nisi ništa, čekaj. Gde si, Gagili? Gde si, blesava? Kanarica se vraća. Sveža si, ja sam pobledala. Čekaj. Nije mi, naravno da hoću, Brili. Što sam te rekao? Gde si, snajka? Čica, jasno. Sve mi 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 jasno. Molim, samo nađi Marka Mitovića, reca da ja zovem, molim. Je, do caru. Imamo. Evo. Sve ćete da saznate. Čekaj, neka ja izađem. Šta imamo? Uuu, Svetla! Aljun! Jesi, kranjice! Ćao, Bore. Kako si? Provalio si i ti, vidim juče. Sve si shvatik skapirao. Ćao, čekaj, bre, ljudi, šta se pozove, ste vi normalni? Ivana, da si Vanetu, molim te! Mislim da će stranica sad upravo skočiti za jedno pet fanova. Ćao, Mare. Hvala, bolje vas našla. Au, ne moram se naviknem na ova svetla, čoveč. Znači... Rekla sam malo pre da ulazi. Čula kad sam rekla? Nisam čula, nisam. Rekla sam da ulazi sve u ti. Ćao. Tebi dugujem ogromno izvinjenje, da znaš. Ogromno, ogromno, nisam sve. Dobro to vidim, dobro to vidim. Da, znam. Sve znam. Moji su te mnogo pozdravili. Hvala im puno. Ćao, Milice. Ćao. Svi dobro. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Ćao, Kronička.
Ne mogu da veram da sam se vratila, ne mogu da veram.